Da su za vežbanje potrebni samo čvrsta volja i mlado srce, svojim primjerom pokazao nam je Arkadije Gatalica, popularni Arči. Arči, koliko puta vežbate nedeljno? Kako to ide? 4 puta vežbam nedeljno, po sat, tako, 45 minuta. To je sasvim dovoljno, ne pravim neke druge pauze. Jel ne ošljarite, radite sve kako treba? Sve po programu koji je napravio trener, ne može, bez toga nema ništa. Uopšte, za samo jedna digresija mala, za bodybuilding je neophodno da imate dobrog trenera, dobru teretanu i da ste se vi lično odlučili da se bavite tim. Hoćemo sad da probamo neke vežbe malo. Može. Dobro, ali ako ja nisam baš u formi, morate mi dati malo fore. Može. Jel u redu? Može. Gospodine Arči, evo nas ispred vratila i svi kažu da je to vaša sprava. Jel to istina? Jeste. I šta je to posebno što to čini vašu spravu? Pa, mogu da uradim puno zgibova bez opterećenja koji u stvari te za zagrevanje, a pravi rad je sa dodatnom težinom. A kažite mi, je li ima neko bolji od vas na ovoj spravi? Pa ne znam, verujem da nema. Ovi mlađi, je li ima neki kandidat? Ne smiju ni da se probaju. Mogu li ja? Evo, ja smijem da probam. Može, bravo. Evo, bravo. Prvo. Čestitam za hrabrost. Prvo, evo ruka. Sad ću malo ja da probam, da li nisam baš za starog vožđa. Težine su se povećavale iz serije u seriju. Dobar trening bio. Kažite mi, šta bi vi poručili ovim mladima što se razmišljaju, da li da krenu ili ne? Pa, moja poruka najkraće, treba da radim. Ne mogu da nađem ništa što bi bilo na neki način negativno u smislu bodybuilding. Ništa negativno. Proveli smo trening sa najstarijim članom teretane Eurosport. Nega duha, a posebno tela, pravi je recept za dugovečnost.